Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. snaganaroda.rs. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobro jutro, dragi slušalci, slušalci Radio Snage naroda. Pozdrav za sve slušalce, pozdrav za snagaše, pozdrav za Srbadiju širom sveta sa streamova jedinog slobodnog radija. Pozdravljaju vas vaš Ole i naravno vaš Vedran. I evo nas jutros u Beogradu, lepo, prijatno jutro, pirka vetar, dosta je svežije odnosno na neke dane unazad, tako da je i prijatnije. Ali naravno, nije samo to, to je enterijer. Nije dovoljno samo da bude lepo vreme da bi u Srbiji bilo lepo. U Srbiji je inače jako tužno, jako teško i jako ružno. Naravno, savatalo nas je sa svih strana problema koliko god i da hoćemo i da nećemo, nema da nema. Mislim, nema problema kojeg nema. Ali naravno, život je to. Život vam je kao trka na maratonu sa preprekama. Trčite, preskačete, padate, ustajete, trčite, preskačete. I naravno, šta je bitno? Bitno je da posle svakog pada ustanete i nastavite. Znate, samo tako možete doći do cilja, samo tako možete doći do pobede. Ako nastavite, ako trčite i preskačete probleme i prepone. I evo srpski narod u svom maratonskom postojanju od više hiljada godina nalazi se na svojoj trci i trči. I trči, daće Bog samo da ustane, da ne padne, da posle svega ovoga što radi i posle svih ovih nepravde koje prema nama pravi međunarodna zajednica, takozvani zapad, takozvani imperialističke sile, takozvani liberalni kapitalizam, takozvani da ne ostanete ljudi na zemlji, da ne ostanete pogubljeni, izgubljeni, ošamućeni, nego ustanite i trčite, borite se. A kako da se borimo? Pa tako, ljudi, što ćemo da se ujedinimo, što ćemo da se složimo, umnožimo i obožimo. I što ćemo kao takva snaga, naravno, imati pravo da zahtevamo dijalog sa narodom. Prvo dijalog od ove kolaboracionističke izdajničke vlasti koja će morati kroz pritisak ovog naroda da prihvati dijalog naroda, a kroz taj dijalog sa njima uspećemo da ostvarimo naše težnje, ciljeve i zahteve. To je jedini način, narode moji. Naravno, ako poštujemo samog sebe, poštovaće nas i neprijatelj, poštovaće nas i problem. Jer samo oni ljudi koji poštuju sebe, poštuju ih i drugi. Dobro jutro, slušalcu. Dobro jutro, Slavić, ja sam Reska Panka. Pa ja imam gorčinu prema naprednoj stranci i Vučiću, ali ne bih danas im počinje post, pa ne bih da ih komentar. Gde im počinje post? Danas. Koji post? Baš vam hvala vam šala. Pa ne znam koji post njima dobro, počinje. Dobro, pa pitajte, reći vam, to može biti. Oni znaju šta je post, pa ne znaju oni ni šta je čast, ni šta je post, ni šta je šta. Oni su konvertiti, oni su izdajnici, oni su izgubljene duše. Pa ne mogu da verujem da ne kapiram. Ne kapiram? Pa da, reći vam neko slušao. Nego da pozdravim ja naše Srbe u hodočašću prema Gazimestanu. Želim srećan put i može narod gde prolaze da ih pozdravi, da izađe, da znaju uglavnom da će oni proći i tako. Naravno, svako im dobro želim i ja i svaku sreću i svako zdravlje. Hvala, svako dobro, prijatno. Prijatno, Slavice. Nisam razumeo, Vedrana, jesi ti razumeo ovo vezano za post? Kaže, reći će vam slušalci. Dobro, ja bih volio da mi slušalci kažu. Današnja tema, dragi moji slušalci, je kao i jučerašnja.
sramna rezolucija Engleske, to je Sjedinjenih Američkih Država, vezano za genocid u Srebrenici. To je tema o kojoj ćemo i danas da pričamo. Jer stvarno, to je jedan takav sramotan pokušaj jedne sramne, neću mnogo da ih vređam, ali jednostavno takvi su, države i jedne takve sramne administracije, kao što je Engleska i Američka, koji, pored svega onog što se dešavalo u istoriji sveta i gde su oni jedni od najvećih učesnika svih nedela i već kako to da nazovemo, oni su se drznuli da pokrenu inicijativu o proglašenju genocida u Srebrenici, odnosno o Srbima kao genocidnom narodu. Ne znam šta da vam kažem. Naravno, to su političke mantre i manipulacije i taktike i naravno da ih ja kao takve prepoznajem. I naravno da će kroz tu političku manipulaciju da izvrše raznorazne pritiske na Srbiju. Jer nije samo cilj ne usvojiti ovu rezoluciju, odnosno onemogućiti usvajanje ove rezolucije. Cilj je Srbije koji mora da ispuni, a to je da ne ispuni razne pritiske koji će oni pored ovoga uručivati. A naravno, to je da se Srbija okrene od Rusije, to je da Srbija prizna Kosovo i to je da se Srbija odrekne Republike Srpske. Srpski narod ne sme to da dozvoli ovoj vlasti i ovoj kasti, ne sme da dozvoli da izda srpske interese ni u jednom smislu. To što je Vučić tamo dao Gazivode i to što je napravio granične prelaze između naše pokrajine i naše centralne Srbije, to što on tamo Đurić pokušao da pregovara sa njima pa je u pregovorima neki pozivni broj, sve to jesu određeni elementi da kažemo na putu ka priznanju Kosova, ali još uvek priča nije završena. Još uvek Srbi se pitaju, još uvek srpski narod može da utiče na to. I nikada ljudi nećemo dozvoliti i nikad nećemo priznati i nikad to ne treba uraditi. Za 100 godina, 200, 300, 5, nije bitno. Stvorit će se drugačiji geopolitički uslovi u svetu. I pružit ćemo time šansu srpskom narodu da ponovo povrati svoju teritoriju. Ako sada to popustimo, predamo, izdamo, odreknemo se toga, nikada više u istoriji Srbi neće imati pravo da zahtevaju tu teritoriju. Naravno, Kosovo je okupirano oružanom silom. Sve ono što su u svetu ikada okupiralo oružanom silom, vraćalo se. Vraćalo se ili silom ili predavanjem teritorija. Mi tu šansu svojim pokoljenjima, budućima, a i nama samima, ne smemo da uskratimo. I to ne sme da se desi. Što se tiče braće Srba iz Republike Srpske, ljudi, oni su tamo prošli Golgotu, ratovali su 4-5 godina, borili se za svoj identitet, sačuvali ga u pregovorima, definisali ga u pregovorima i sada, naravno, već godinama unazad ti se pregovori ruše, kvare, i tako dalje, i tako dalje. Menjaju se činjenice iz tog sporazuma. I sada, naravno, pokušavaju da preuzmu Republiku Srpsku. Pokušavaju da ju uzmu njen identitet, pokušavaju da uzmu njena prava koja je stekla borbom, krvavom borbom i žrtvama, koja je stekla, na kraju krajeva, i za stolom sporazumom. Žele te adute državnosti, odnosno te adute entiteta da je uzmu, žele da je sabiju tu državu Bosnu i Hercegovinu koja je inače nefunkcionalna, disfunkcionalna i žele naravno tako da je anuliraju. Verujte mi ljudi, kad bi Srbi sjedinili Republiku Srpsku zajedno sa maticom Srbijom, bio bi to najveći srpski uspeh srpske politike i srpskog delovanja u zadnjih 200 godina, ako bi uspeli. Naravno, oni su svesni toga, oni su prepoznali taj problem, i naravno, gađaju nas u glavu, pokušavaju da nas odvoje, pokušavaju da nas zavade i naravno, instalirana vlast u Srbiji dobila je zadatak da se ogradi od problema Republike Srpske, da se ogradi od svega onoga što će se dešavati u vezi nje, a to znači da ne sme da se bori za Republiku Srpsku, da ne sme da traži da zahteva od Rusije
da ove stavi veto na tu rezoluciju i tako dalje i tako dalje. Mi to, braćo moja Srbi, ne smemo da dozvolimo. I treća stvar, okupacija Srbije. Ne radi se više samo o okupiranoj Srbiji. Ljudi, mi se nalazimo u logoru, mi se nalazimo u Auschwitzu, mi se nalazimo u getu. Ovde prvo nad ovim narodom nasilje, prisilu i sve ostalo, izgladnjivanje, uništavanje i ubijanje i proterivanje, naravno, kroz ekonomski pritisak mladih ljudi, mladih kadrova, vrši vlast, domaća, naša, srpska, kolaboracionistička vlast. Naravno, po diktatu svojih šefova sa zapada, po diktatu Kirbija, Devenporta i ekipe. Naravno, ovde se uništava sve, razaraju se instituti i institucije, da bi država postala ono što je postala, dezorijentisana i apsolutno degradirana. Da bi kao takvu uspeli da je međunarodne belosvetske korporacije deo po deo kupe, da kupe našu distribuciju, odnosno elektroprivredu, da kupe naš telekom, da kupe naše izvorišta vode, što jesu veoma vredni resursi, jer voda je danas, ljudi, među najvažnijim resursima u svetu. Kao što je nafta, kao što je gas, tako se isto tretira i pijeća voda. A Srbija ima preko 40 bogatih izvorišta pijeće vode. Zamislite ako to stranci kupe, pa na tim izvorištima naprave fabrike. Oni će da eksploatišu i flaširaju pijeću vodu i prodavaće nam je na tržištu kao robu. I onda ćemo mi, Srbi, koji smo rođeni ovde, koji smo ovu zemlju nasledili od naših predaka, koji su ginuli za ovu zemlju, za ovu slobodu, natapali je svojom krvlju, plaćati tu sopstvenu vodu. Znači, oni ništa drugo ne rade nego pokušavaju da nas pretvaru u jedno tržište, u jedno robovsko društvo koje će raditi za male pare i kome će prodavati sopstvene resurse. I naravno, pored svega toga što ima ova izdajnička vlast za zadatak da proda, ona samim time i dovodi ovo društvo u zavisnost. U zavisnost vezano za prehranu, ishranu, opstanak i tako dalje. Pa nemojte da vas čudi. Prošle nedelje bračni par nađen mrtav u kući, umrli od gladi. Pre neki dan jedna žena nađena u kući, umrla od gladi. Ljudi u Srbiji se umire od gladi. A ja znam, pričali su od davnina, pričao je meni moj otac, a njemu njegov otac. Nikad u Srbiji niko umro od gladi nije. Da li vidite da je to moguće? Čak i onoj nerazvijenoj, feudalnoj, čak ne i kapitalističkoj Srbiji, niko nije umira od gladi. Išlo se, radilo se u nadnicu, zaradi se, dobije se, donese se kući i jede se. Niko nije umirao, ljudi, od gladi. Nema veze da li je to bila proja i pasulj. Danas ljudi nemaju ni za hleba, ni za proju, ni za pasulj. Danas penzioneri kuvaju doručak u džezvi, stave jedan krompir i barega da bi preživjeli. Ljudi, da li smo mi ljudi? Da li mi vidimo šta se dešava sa nama, odnosno sa našim sugrađanima, odnosno sa našom rodbinom, sa našom familijom? Da li mi vidimo šta se dešava oko nas? Ako vidimo, pa ne smemo da budemo sa time zadovoljni, ne smemo da budemo prema tome ravnodušni. Ne smemo da budemo sebični, da kažemo važno je da se to meni ne dešava, ili čak da budemo toliko naivni da mislimo da se i nama to neće sutra dešavati. Zato, braćo moja Srbi, moramo da budemo složni, moramo taj teret svega da podelimo, moramo da budemo odgovorni prema našoj budućnosti, moramo da budemo odgovorni prema našoj prošlosti, naravno, da se udružimo, braćo, da se umnožimo, da se obožimo, da budemo respektabilna narodna sila sa kojom će ova vlast, a i naravno svaka druga, morati da pregovara o bitnim narodnim pitanjima, o bitnim državnim pitanjima. A ne ovako, da nam uništavaju sve elemente državnosti, da nam otkidaju teritorije, da između dva projekta, Velike Hrvatske i Velike Albanije, mi ostanemo oštećeni, ostanemo umanjeni, ostajemo bez svog sobstvenog identiteta, bez svoje kulture, bez sobstvenog obrazovanja, bez sobstvene tradicije, bez sobstvenih korena. Da postanemo jedno stanovništvo na jednoj teritoriji. To nikada nije bilo,
i nadam se da i ova generacija, odnosno mi, braći u Srbiji, to nećemo dozvoliti. Eto, toliko od mene za ovaj uvod. Znate sami, osnovna tema, genocid u Srebrenici. Na tu temu mogu samo još da vas podsjetim. Tajne službe Engleske, Amerike, Francuske, MI6, CIA i već koga sve, uvek je bila ideja da isceniraju zločin. Da isceniraju zločin na između zaraćenih strana, kako bi na osnovu tog zločina mogli da se umešaju, odnosno kako bi imali pravo da primene svoju silu. I zato vas podsjećam, na Kosovu je napravljen insceniran zločin zvani Račak. U Vukovaru je insceniran i napravljen zločin Ovčara, a u Bosni je napravljen i insceniran zločin Markale. I to su bili razlozi zašto se NATO umešao i zašto je NATO bombardovao srpske snage. Genocid u Srebrenici je kompletno izmontirana priča. Imate, ja mislim da se portal zove Srbija danas, imate jedan dobar film koji su oni izbacili juče, zove se Istina u Srebrenici, radili su ga Norvežani, norveška jedinica je bila tamo u okviru Ujedinjenih nacija u Srebrenici koja je bila demilitarizowana zona i možete vidjeti sve elemente kako je do zločina došlo, šta se desilo, koji su uslovi bili 2-3 godine pre toga, koliko Srba Naser Orić pobio u 2-3 godine svoje vladavine u Srebrenici, on Halilović, zatim Izetbegovićev sin i tako dalje. Kako su trgovali sa humanitarnom pomoću, kako su pljačkali sopstveni narod. U tom filmu ćete vidjeti koliko ljudi u Srebrenici uopšte dobro ne misle ni Oriću, ni Haliloviću, ni bilo kome. Jer to je mafija, jer to je bande, su to kriminalci. I naravno, s takvim kriminalcima CIA i MI6 su napravili sporazum da isceniraju zločin koji su iscenirali i naravno, na za to optužili Srbe. Nemojte ljudi da dozvolite da se jedna izmišljena priča, jedan izmišljen zločin, koji su u određenim okvirima jeste desio, ali nikako kao genocid. Eto toliko od mene, pa jodo do zapalenu cigaretu, a vi ohrabrite se, razmislite, pa se javite. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. I evo nas nastavljamo. Naravno, Vedran je mlad čovjek, on mora da ima ove tehničke pauze. Vedran, je li sad bolje? Idemo, da. Jesi ispustio slušalicu, jesi? Da. Naravno, dobio sam par poruka i razjašnjenja vezano za onu konstataciju slušateljke i naravno ja to neću da komentarišem jer mislim da to nije za komentar i ne treba razmišljati tako. Treba razmišljati šta mi da radimo da promenimo stvari, da nam se ovo više ne dešava. Evo recimo, svi ste ispratili vest, Orban na svojoj granici sa Srbijom, na granici između Mađarske i Srbije, podiže zid čovjek. Podiže ogradu. Brani se od najezde emigranata, emigracija i svega onoga što verovatno predpostavlja da će se desiti. A to je vrlo bitno. Šta će se desiti? Naravno, Srbija ne samo da je okupirana, Srbija je zemlja logor, Srbija je zemlja geto, Srbija je zemlja stradanja,
I naravno, ljudi, sad kad bi vam pričao o Crnoj hronici, a vi znate da ja to umem da obrazložim, u Srbiji se ne dešava ništa dobro. Eto, videli ste, na primer. Pričao sam o umiranju ljudi zbog nezdravog, odnosno neodgovarajućeg tretmana lečenja. I eto, imali ste juče prilike da se ubedite u to. U jednom urgentnom centru umiru pacijenti. I to ne bilo u kom odeljenju urgentnog centra, nego u operacionom delu. Umiru ljudi zbog neadekvatne higijene. Zavladala je neka zaraza. Šta da vam onda kažem ako u centru Beograda, ako u jednom urgentnom centru koji je najeminentniji, koji prima najveći broj pacijenata, koji reaguje na velike nesreće i velike slučajeve, operacijalno i tako dalje, interventno, se desi da ljudi umiru od zaraze. Šta da pričamo o ostalim odeljenjima i ostalim načinima lečenja? Ako tu ne možemo da isfunkcionišemo, ako tu društvo ne može da obezbedi adekvatne mere. Naravno. Slušao sam na telefonu. Halo. Dobar dan, veliki pozdrav Šole od Sime Spasića i Toncu i našim slušalcima. Poštovanje, Simo. Živ bio, brat. Bio je dogovor da se juče javite, niste... Imao sam obaveze, imam obaveze, znači imamo neke akcije u planu, pa bio sam sprečen da dođem do halogovornice, ali sam iskoristio prilike sad, to hvala Bogu, dobih vezu, pa da vam kažemo šta imamo u planu oko neke akcije, tražim podršku našeg radija i Srba i građana države Beograda da nas podrže u jednoj akciji. Naravno, svima izvoli. Evo, vrše pritisak ne na našu državu toliko kao na Srbe, na građane države Srbije, oko ovo 11. jula i oko ove Srebrenice, kako oni kažu, taj genocid u Srebrenici. E sad, šta će državnici da odluče njima na savez, to je njihov problem na kraju krajeva. Mi kao narod moramo da uradimo jednu akciju, ja smatram da ćemo imati podršku počevo od tebe, jer vodiš tu emisiju i počevo od našeg radija, a Boga mi, ja se nadam da će i Dveri i druge patriotske organizacije da nas podrže, i Srbi i građani da nas podrže, da ne bude da su samo muslimani ili Hrvati ili Albanci žrtve, a da su samo navodno Srbi zločinci. Mi planiramo jednu akciju, ali nećemo 11. jula, nego ćemo akciju 10. jula, jer evo danas pratimo izjavu Borka Stefanovića, ovog žutača, da će on da podrži tu neku akciju 11. jula i da će on prvi u onom delu njegovom skupocenom leći na onom trotuaru, na onom asfaltu ispred skupštine, parlamenta, i da oni verovatno to, kako oni planiraju, 7 ili 8 hiljada ljudi da pozovu i da legnu i da to prikažu kao ubijeni muslimani ili bošnjaci. Mi ćemo uraditi parolu, evo slušaš ole pažljivo, molim te, pa volio bi da imaš olovku ili hemijsku ili papir, ili ostavit ću par sekundi vremena da drugi slušalci uzmu i da zapišu jedan tekst jedne parole, da vidim kako, da li se to rimuje, da li to tako lepo izgleda, da bi što efektnije bilo. Na toj paroli koja će biti 20 ili 30 metara, zavisi kako uspemo da odradimo, bit će ispisano ne ćirilično, nažalost, odlučili smo ipak latinično da bi mnogi stranci, a i Hrvati i muslimani, a i mnogi u Beogradu od tih nevladinizacija ne koriste ćirilicu i hoćemo da bi lakše to predočili strancima. Na krupnim slovima pisat će genocidom, znači genocidom, pa onda ide manja brojka, manji to jest, 1941. crtica 1945. Jasenovac, krupna slova. Pa onda ide tekst. Zločini bez kazne. Pa ide brojkom. 1991. crtica 1995. Zločinom bez kazne.
Bljeskom, Olujom, krupna slova, do NDH. Do NDH. Znači preko genocidom u Jasenovac i preko zločinima 91. 95. u mnogim Bljeskovima i Olujama Hrvati su došli do nezavisne države Hrvatske. Kako oni kažu, neovisna država Hrvatska. Prema tome, ja očekujem da ta parola nađe vidno mesto ispred Republičkog parlamenta, onda će ići i parole sa likovima srpskih žrtava, civila, vojnika, policajaca na Kosovu i Metohiji, ali za razliku od onih imena i prezimena u onom, kako oni kažu, mauzoleju u Srebrenici, gde ima samo imena, gde ima samo neka imena, a većina od tih imena su verovatno živi i zdravi su u Evropi, tamo ko azilanti žive, a dolaze u Srebrenici samo kad treba da na nekim popisima, tamo nekim izborima da dobiju većinu u tom delu Republike Srpske. Mi ćemo, za razliku od njih, pored imena i prezimena, znači kad je rođen, kad je ubijen, ići će fotografija ubijenog Srbina. Bio civil, bio vojnik, bio policajac. I to će biti na vidnim mestima postavljeno ispred Republičkog parlamenta. I tu očekujem, pored porodica, da dođu svi dobronamerni, da u tom periodu, kad oni verovatno su planirali da ispod tog parlamenta ležu tu par sati sa Kandičkom, Biserkom, ženama u crnom i ostalim, da se predoči da je Srbija i da su Srbi genocidan narod, mi u inat, ali zbog istine i pravde, moramo podržati akciju udruženja kidnapovanih i ubijenih i svih pravaca Srbije, Republike Srbije, Hrvatske, znači autonomne pokrajine, Vojvodine, Kosova i Metohije, moramo doći u te dane ispred Republičkog parlamenta da stanemo iza tih parola i slika srpskih žrtava. Samo na taj način ćemo naterati državnike Srbije da otvore treće oko i da konačno kažu Evropljanima, a ove Britanci, vi imate morala da kažete, pa vi ste na pravdi Boga bez objave rata bombardovali, ubili toliko dece, toliko civila, toliko staraca, toliko milice koje su kakile u svojim nošama, u svojoj kući. Šole, verujte mi, samo tom akcijom možemo pomoći srpskom narodu. Da. E sad, ostavljam vama na razmišljanje, ostavljam prilike drugim slušalcima da podrže ili da kritikuju ili da napadnu tu našu ideju, a ja mislim da je to u interesu konkretno porodice srpskih žrtava od Slovenije do Kosova i Metohije. Jer ako je bilo genocida, bilo je genocida u Jasenovcu, a to što država Srbija, nažalost, od komunjare na ovamo, nemaju tačan broj spisa koliko je Srba, Jevreji, ja mislim Jevreji da imaju spiskove, nemaju spiskovi Roma. E sad, da bude proglašen genocidan slučaj Srebrenice, gdje nisu ubijene žene i dece, a Jasenovac da se zanemari, a toliko Srba je ubijeno, onda ćemo mi Srbi napraviti veliki greh prema tim žrtvama. Naravno. Zato tražim podršku našeg radija i tražim podršku Srba da podrže našu akciju u tom periodu. To je znači 10. jula, tako? Samo moment, samo malo Šole, molim te. Zovite me za 5 minuta na vezi sa Radio Snaga Naroda, zovite me za 5 minuta. Zove me vrato novinari, mi želimo tu akciju da odredimo, e sad, da li ćemo sami ostati u toj akciji ili će nas podržati, počnemo od našeg radija Šole i tvoje emisije, znači i tvojih saradnika, ja očekujem da veliki broj Srba podrži ovu našu akciju. Naravno, da. Radi se o 10. julu, ali tako? Oni 11. planiraju, jer oni ako već odrade to, mi ne možemo preko njih da to odradimo. Mi ćemo podneti zahtev MUP-u dan, dva, tri pre toga da prvo krene naša akcija, pa do daljeg. Ali ja koliko, sad moram da ti dam informaciju, ja koliko znam, znači Republički parlament je usvojio jednu odredbu. Da ne može protesti. Tako. Ne, juče naše novine Maja Gokić izjavila, kaže, dozvoljeni su, kaže, okupljenja ispred parlamenta. Dobro. U svakom slučaju, znate što je najinteresantnije?
U svakom slučaju, mi nećemo protesta, udaramo kontru. Da. Ali niko ne može da zabrani da fotografije, znači parole sa likovima ubijenih Srba ne mogu biti postavljene na vidnim mestima. Niko ne može da zabrani slike fotografija ubijenih da budu postavljene gde mi hoćemo. Naravno. S tim da ne blokiramo saobraćaj, da ne ometamo ovaj, ne znam, rad parlamenta. Isključivo postavit ćemo te fotografije žrtava da svet vidi ko su prave žrtve. Dobro. Ako nam ne dozvole, onda ćemo malo ćemo radikalnije da nešto podržimo. Važno. Reci mi sad za 22. juni. E, 22. juna 98. godine su prve masovne otmice na Kosovu i Metohiji, 98. godine predratne žrtve, znači ti pripadnici UČK su u pol bela dana napali rudnik uglja Belačevac i kidnapovali, oteli 10 rudara rudnika uglja Belačevac i odveli kamionom u, u logoru ovaj Likovac koji je držao Hašim Tači i Fatmir Limaj. Mi ćemo tog dana ovaj obeležiti to 17 godina. Ujedno tog dana ćemo ovaj medij obavestiti da počinjemo sa prikupljanje ovaj peticije porodica i građana Srbije i Beograda. Tražit ćemo ovaj lokaciju, ja mislim da će lokacija, mislim, mi zahtevamo ispod vlade Srbije, tu dolaze stranci, dolaze i dobronamerni, zlonamerni, pa neka vide koliki broj ubijenih. Tražimo spomenik gde ne samo neka ploča kao vid, kako da objasnim, da bude kao neka ploča ili obeležje neko. Ne, mi isključivo tražimo spomenik, čak planiramo da to bude minimum 30 metara u mermeru, širine metar i po, da budu ovaj likovi, fotografije žrtava, kao što sam rekao, dan rođenja, dan ubistva i lik ovaj žrtve. Bilo, znači, objedinit ćemo civile, vojnike, policajce, jer to su nedužni civili na pravdi Boga ubijani od strane UČK i NATO zločinaca, ujedno pripadnici vojske policije, to su junaci otadžbine i heroji Srbije, oni su živote dali za u odbrani naroda i države od upada terorizma UČK i NATO zločinaca. Prema tome, nama niko ne može da zabrani da tražimo spomenik za te žrtve i zato tražim podršku da 22. juna u što većem broju dođete i da dođu, da pred medije kažemo ovaj šta nam je cilj i mi ćemo tog dana podeliti i građanima i podelit ćemo našim ljudima koji će na nekoliko mesta u Srbiji i u Beogradu početi sa ovaj potpisivanjem te peticije. Ja mislim da ne treba ko zna koliko hiljada, nije to stranka, da treba 10, 20, 30 hiljada, ja mislim 1000 do 2000 potpisa nam je potrebno da ovaj grad Beograd, Vesić i ostali ekipa, verovatno da nam dozvole spomenik za kosmetske žrtve na Kosovu i Metohiji. Da. E sad, ja tražim vašu pomoć, radio veoma slušan, radio ima veliku podršku ovaj dobronamernih i patriota i građana i Srba, svih nacionalnosti i mi ništa ne tražimo, ono samo što je ljudskije i humanije, jer našim najmilijima i tim žrtvama je oduzeto nešto najsvetlije, pravo na život, porodice traže pravu istinu i tražimo pravdu za te žrtve. Eto, samo to sam hteo da vas pozovem i sad ostavljam ovaj, da vi komentarišete i da ostavite priliku da drugim slušalicima da vidu da li ćemo biti podržani ili ćemo i dalje ostati sami. Ja, zahvaljujući radiju, mi dosta imamo prilike da predočim našu tragediju. Nažalost, mnoge stranke na vlasti opoziciji, malte ne, oni ignorišu naše žrtve, što je veliki greh. Prema tome, ja u ime porodice žrtava tražim podršku vašu i našeg naroda. Važno. E, veliki pozdrav, vi što možete, što kažu i ovi koji treba da odluče državnici, njima na savesti, na duši, ali ja očekujem preko našeg radija i vašeg radija, ja očekujem da dobijemo podršku, da ne bude da su samo Srbi genocidni, ako je neko bio genocidan, to je bio u Auschwitzu ovaj fašisti, ovamo u NDH državi su bile ustaše, prema tome da oni ne budu kažnjeni, a još da dobiju državu, još da odu u Evropu, a sad vrše pritisak da naša država bude genocidna i naš narod, to će biti katastrofa i to naša pokolenja neće tako lako prihvatiti. Naravno, da. Eto, možda sam malo brzo pričao, malo sam nerazgrato i šuškajim kad pričam, ali ja mislim da veliki broj ljudi, to jest i građana Srbije i Srbije, da su čuli šta nam je cilj. Ja očekujem da konačno dobijemo podršku patriotskih i rodoljubskih ljudi, organizacija, da stanu iza nas i da podignemo glas dostojanstveno i tražimo pravdu za srpske žrtve.
sve jasno svima, veliki pozdrav, hvala ti na učinjenju. Hvala i radiju, hvala Toncu, hvala tebi Šole, imaš dobru dušu i srce, eto imaš našu podršku i našeg udruženja kidnapovanih i ubijenih, mi ćemo veoma brzo nekim ljudima koji su stali za naše tragedije dati, fajn da kažem, to je nešto minimalno, to je nešto, ali od srca, jednu zahvalnost mnogima, normalno vi ste među prvima koji ćete dobiti zahvalnost našem udruženju, jer ste nam dali prilike da predočimo stradanje Srba na Kosovu i Metohiji, a ujedno i na prostoru bivše SFRJ, tako da nastavite sa radom, imate podršku udruženja Porodica žrtava, što vam je najveća nagrada, ja mislim. Naravno, Pored Boga. Naravno. Eto, veliki pozdrav Šole i ja očekujem komentar naših slušalca. Važi, živ mi bio pozdrav. Ti, svako dobro od Boga, tebi svima. Pozdrav, ami Bože, hvala. Ajde, idemo da se borimo, idemo naravno. Idemo do pravde. Tako je. Pozdrav. Živeo. Eto, dragi slušalci, znači čuli ste, bio je to gospodin Sima Spasić ispred udruženja kidnapovanih i otetih Srba na Kosovu. I naravno, ljudi se bore, 2500 ljudi je to, to je čitav jedan gradić. I naravno, takvih srpskih stradalnih gradića na svakom koraku. Srpski kalendar svakog dana je ispisan našim žrtvama. Nema potrebe da otvarate kalendar da biste znali da u nekom mestu u Srbiji se održava parastos stradalim Srbima od 41. do 45. ili od 91. do 95. godine. Jednostavno tako je. I ne treba nam knjiga, ljudi. Dobar dan slušalcu na Skype-u. Slušalc na Skype-u. Halo. Da. Pomaga Bog Šole. Bog vam pomogao. Afrika na liniji. Veliki pozdrav za vas i našeg napaćenog Simu Spasića i njegove patnje, njegove žrtve i njegov psihički i duševni bol, što kažu. Da. Podržavamo ga svim srcem da zna da ga ceo sve sluša i da ćemo i mi pokrenuti jednu akciju u Južnoj Africi. Radit ćemo jednu akciju povodom Vidovdana ovde, ova izložbu stradanja srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Mi smo već radili prošle godine jednu izložbu povodom 100 godina od Prvog svjetskog rata. Tako da znaš, i mi ćemo na Facebook stranici našoj Dijaspora SA objaviti sve žrtve i ovom prilikom pozdravljamo znači Spasića, našega prijatelja i brata sa Kosova koji se bori za istinu srpskog naroda i za istinu, za pravdu, za spasenje. Izviniš, ovo je samo sam na rezi, znači za spasenje srpskog naroda i da se istina na kraju, da se na kraju istina, što kaže, izvede na videlo pravde i da naš narod ne pati što odnosno da ne bude osuđen naša pokoljenja, da ne budu osuđena, da budemo kao genocidni narod, da. Genocidni narod. Ne smemo dozvoliti, trebamo se svi udružiti koliko nas ima i pozicija i opozicija i svi ljudi dobre volje i ne samo Srbi, nego svi ljudi koji žive u Srbiji i rasejanju, a koji su poreklom sa srpskog područja, da pričamo istinu. Mi smo prošle godine, evo još jedan put da se pohvalimo, znači prvi u svetu smo preprošle godine organizovali 200 godina od rođenja velikog srpskog, što kažu, velike srpske glave Petra Petrovića Njegoša, pa smo onda imali izložbu stradanja srpskog naroda, prvi svjetski rat, drugi svjetski rat, bombardovanje 99. godine. Sve smo to snimili, sve smo to objavili na YouTube-u, imamo hiljadama i hiljadama pregleda što tiče te naše aktivnosti. Mi jesmo mala zajednica ovdje u Južnoj Africi, ali smo organizovani i sve što radimo, radimo organizovano i sve što radimo, radimo od srca, a sve u dobrobit našeg naroda, našeg pokoljenja, naše tradicije, našeg pisma, naše kulture. Da. Tako da što se tiče ovog proslava i ovog Vidovdana, ne znam da li sam možda ušao u što kaže u reciklažu tvojih vijesti, ali bi samo pozvao sve Srbe celog sveta
da se jedan put za svak da udružimo i da kažemo zločinačkoj armadi koja nam je činila zlo i čini nam dan danas, da dalje neće moći i da više neće moći da radi kako su radili i šta su radili. Okrećemo se prema majci Rusiji i molimo, što kažu, od predsjednika do svakog građanina Rusije da nam pomogne u našem istrajanju, da samo kažemo istinu. Nećemo pričati ništa što nije istina, nego samo da kažemo šta je istina i koliko dan danas mi patimo i koliko dan danas od tog silnog bombardovanja i tog silnog osiromašenog uranijuma naših ljudi strada u Srbiji, koliko ljudi umire svakog dana. Da. Mi jesmo siromašna zemlja, možda materijalno, ali smo duhovno, verujem i Šole, kad smo pričali sa mnogim ljudima ovdje koji žive u Južnoj Africi, su poreklom nemačkog ili engleskog porekla, stidjeli su se svoje zemlje. Da. Kada su vidjeli šta su njihovi preci, odnosno njihova vlada i šta su uradili jednom malom napaćenom balkanskom narodu, koji je na raskrsnici, nažalost, puteva i koji ima svoju istoriju i svoje dostojanstvo. Vidjeli su ljudi ovdje, nisu ni znali, ali su kada su došli na tu izložbu su vidjeli i uvidjeli da smo mi jedan častan i pošten narod. Naravno. Tako da su i sami gnusali onih slika koje smo mi prikazali i jednog filma koji je trajao oko jedan sat, su se gnusali, poslije toga su nam se izvinjavali i dan danas nam šalju pisma podrške, gdje god se vidimo uvijek nas podrže i kaže da smo mi jedan pošten, napaćen narod, jedan častan, velikog srca i velikog, što kažu, razumijevanja prema svim narodima. Naravno. Eto, toliko to, Šole. Znači, što se tiče našeg brata Spasića, mi ga podržavamo, mi ćemo tu akciju pokrenuti, a ako Bog da, ja uskoro dolazim u Beograd, ja sam jedan od urednika ove naše stranice Facebook stranice Diaspora SA. Objavit ćemo sve koje treba, neka nam ne pošalje bilo kojim materijalima naš brat Spasić, mi ćemo to objaviti da naša braća bilo gdje u svetu, a imamo kontakte na što kaže celoj zemaljskoj kugli, sa svim kontaktima, sa našim građanima, našim prijateljima, našim braćom, svim pravoslavnom braćom, sa Rusima, sa Bugarima, sa Grcima, sa Ukrajincima pravoslavcima, sa svim pravoslavcima imamo dobre kontakte i svi ljudi to vide i svi ljudi nas podržavaju što tiče te akcije, da se jedan put za svak da stane, da se istina na vidjelo, što kažu, istera, i da se ti ljudi koji su kidnapovani i ubijeni na Kosovo jednog dana saznaju gdje su im grobovi i da se saznaju da li su živi ili su mrtvi, jer što kaže i Spasić, koliko puta ja se s njim lično znam i poznam iz Beograda, sam se upoznao, ni dan danas on sanja svoje rođake i prijatelje, rodbinu, ne zna da li su živi ili mrtvi, da li ih treba oplakati ili se treba radovati možda njihovom življenju, možda su ljudi još neki živi. Da. Toliko, Šole, znači što se toga, naša stranica, uvijek posjetite našu stranicu, vidjet ćete, mi pišemo samo istinu, pišemo samo o našem stradanju, pišemo o našoj kulturi, našem pismu koje se nikada ne smije zaboraviti. Ako zaboravimo pismo i našu kulturu, mi smo izgubili svoj identitet. Naravno, naravno. Ne možemo nikako prihvatiti ni rezolucije, nikakve rezolucije. Trebamo se skupiti u Beogradu 2 miliona ljudi i reći ne. Dosta je rezolucija o neka napišu rezoluciju o stradanju srpskog naroda od Prvog svjetskog rata do danas. Da. Onda ćemo prihvatiti sve rezolucije koje nam stave. Prvo prihvate naše rezolucije, nek prihvate ono što smo kroz vekove prošli, što kažu izginuli. Možda kad bi sabrali sve, ali da ne pretjeram, 30 do 40 miliona ljudi bi više bilo danas da nije izginulo u ovim ratovima. Sigurno, da. Ja mislim da se slažem sa. Da, sigurno bi nas bilo 40 miliona. Tako da neka prihvate ono sve što su učinili. Ne mora da nam se klanje, neka samo prihvate ono što je istorija, što se piše, istorija prava, da ne piše samo pobjednik, neko piše i nekad i druga strana istoriju, to je istorija pravde, prava, i neka jednom za svakda kažu da su napravili, ne mora da kažu zločin, neka kažu da su učinili nepravdu, neka kažu sorry, neka kažu izvinite. Da. Dovoljno je, mi ćemo prihvatiti sve njihove, što kažu, sugestije, njihove što kažu, izveštaje, njihove predloge, sve ćemo, ali prvo neka prihvate ono što smo mi proživjeli i što smo Nažalost, moram da vam kažem, oni su imali bezbroj prilike do sada za to, a nisu to uradili i neće oni to uraditi, nego dajte ljudi da se mi odbranimo. Zato imamo ideju, Šole, mi i vi i naš, što kažu, radio, ovo je naš radio,
da se obratimo našem braći pravoslavcima, našoj braći Rusiji, našim svim prijateljima dobre volje. Ima ljudi u Srbiji koji su podržavaju Srbiju kao i svoju domovinu, to su naši braća muslimani. Oni su druga vjeroispovijest. Ja evo ovom prilikom danas čestitam im početak njihovog praznika Ramazana. To su mnogi prijatelji koji su i dan danas, ja imam kontakte sa njima i oni se gnušaju iz njihovih naravno. prijatelja i braće koji su išli po Republici Srpskoj Bosni i pravili zločin. Naravno, da. Tako da, ja samo delim ljude na ljude i ne ljude. Na tako dobre je, ljude tako je, koje čine dobra dela i ljude koje čine loše i koji su ne ljude. To je prava podela. Eto, toliko. Važno. Pozdravljam sve naše prijatelje, pozdravljam svu našu braću celoga sveta. I hajmo ljudi da dignemo glavu, da dignemo glas razuma i da kažemo dosta je više ucena, dosta je više pretnji, dosta je više skandala i dosta je više mučenja srpskog naroda. Mi smo jedan mali narod na raskrsnici puteva balkanskih i što kažu, nikada nikome nismo činili zlo, uvek smo se branili i uvek smo pomagali svim ljudima dobre volje. Važi, eto tako i da završimo ovu vašu diskusiju, znači... Hvala vam puno, javite se opet, javite se uvek. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Zizi? Šole? Molim. Da li biste bili ljubazni da mi daše vaš e-mail? E-mail? Da. Hteo bih da vam pošaljem neke informacije koje nisu za radio. Dobro. Da zapišem ili? Da. Pišite. Pišem. Da. Šole Lazarević... Pa ide ono manki. Mazarić, dobro. gmail.com. gmail.com. Hvala vam, Eliše. E sada, što se tiče izbeglica sa Kosova, ja ih delim u dve vrste. One koji su proterani, koji nisu imali šta da prodaju, i one koji su prodali svoja imanja za basnoslovne pare. Da. Sam sigurno. Recimo, jednog momenta je Ar na Kosovu bio, jel sedite, 40.000 evra. E sada, s tim parama šta su radili? Evo ovde kod mene na Umci su kupili fabriku kartona Lepenka, koja je jedina u bivšoj Jugoslaviji, i proterali sve Srbe i zaposlili njihove ljude. E sada sam htio da pitam samo Simu Spasića, da li na te proteste dolaze i ovi što su neverovatno bogati ili samo ovi sirotani koji ne mogu da prodaju one zgradurine u Kosovskoj Mitrovici ili Šiptari neće? Da. Dobro, eto, vi ste postavili pitanje, svima je to verovatno čuo, pa će vam on odgovoriti. Pa eto, toliko neću više dolaziti. Važi. Hvala vam, prijatno. Prijatno. Da li imamo telefon? Da, tako je to, dragi moji poštovani slušalci. Znači, ljudi iz dijaspore se trude da pomognu maksimalno i evo, ja ih još jednom pozdravljam i naravno molim da podrže naravno gospodina Simu Spasića i sve ove aktivnosti oko toga i Udruženje kidnapovanih i otetih Srba. Naravno, pozivam ih i da pomognu Radio Snaga Naroda, jer mi smo ta sprega, mi smo ta spona između srpskog naroda i celom širom sveta i cele planete. Da. Slušao vas na telefonu. Dušan. Dobar dan. Dobar dan. Evo, fascinira me ovo javljanje od premene što je bilo. Stvarno se fasciniran sa primjerom iz Umke, gde su prebogati Srbi sa Kosova uradili to što su uradili. Sima Spasić se čovjek napeo ne samo danas, nego to je čovjek koji izgara neprekidno i radi jedan posao koji je ravan jednoj nacionalnoj misiji. Jedan fantastičan posao i čovjek je završio priču i odmah se javio neko ko je minirao tu priču sa tim kako su Srbi bogati i prebogati došli sa Kosova, prodali, ne znam, za ar, uzeli toliko i toliko, stotina hiljada, isterali Srbijance, Srbe iz Lepenke, Umki, da li ti iz Lepenke dolaze da demonstrije, kakva je to priča, kakve su to gluposti. Da neće možda ovde moje te tamnavce tamo ili već šta su posavci, šumadinci, nešto da ih proglasni za svetinja, ove tamo ne znam nije zašto.
Đubreta ima svuda među nama, u svakoj familiji, u svakoj porodici ima ljudi koji su dobri i koji su loši. Mislim, kako to odmah se nađe to? Dobro, ajde da ne dajemo značaj tome, da prevaziđemo Dule to kao da nismo čuli, idemo dalje. Ajde kao da nismo čuli. Da, idemo na sabornost, idemo na slogu. Sljedeća stvar, šta mene briga i šta moj narod briga, šta Englezi misli i šta donose. Ja o Englezi imam najgore moguće mišljenje. Da. To je na listi genocidnosti. Oni su apsolutni favoriti, na prvom su mestu i to su vrlo odvojeni od svih ostalih. Da. Čak imaju fantastičnu ulogu u pripremanju Nemaca u Drugom svjetskom ratu. Oni su na pola prvenstva već obezbedili titulu. Apsolutno, znači tu nema diskusije. Nemaju premca, da. Nemaju premca, znači to je čudo jedno, mislim. Drže Australiju, drže Kanadu, drže gde god su čizmom stali, sve su pobili. I sad ja nasedam na tu priču da je meni važno šta oni kao moralne kriterijume nameću nama. Pa to mene uopšte ne interesuje. Oni su sebe nazvali, zamislite, Engleska, ta kako se zove, Velika Britanija je ubedila nas. Pa to mi ne smemo da dozvolimo da su oni međunarodna zajednica. Kakva međunarodna zajednica? Oni uopšte nisu međunarodna zajednica. Naravno da nisu. Pa šta mene briga za stav jedne takve moralno posrnule takozvane Velike Britanije. Ne, bitno nam je da se ta rezolucija odbije. To nam je bitno, naravno. Postoji Rusija. Da. To je meni bitno. Rusija je rekla, ali Rusija se, ovde sad imaš sledeći faktor. Taj izdajnički faktor u Srbiji. Znači, Rusija je rekla, mi ćemo postupiti onako kako to Srbija bude od nas zahtevala. Tako treba da bude. I naravno, sad odavde očekuju Rusi inicijativu srpske vlasti. I treba da bude inicijativa. E sad, pazi, postoji veliki gde onda ne postoji želja. U parlamentu ne postoji želja. U vladi ne postoji želja. Jedino se pojavio tračak nade da će predsednik to uraditi. Ako predsednik to uradi, on postaje stvarno predsednik, predsednik sa vizijom i političar. Dakle, on je već nekoliko poteza povukao do sada, gde on polako isplivava kao neko koga počinjem da cenim. I naravno, narod srpski mora da iznese svoje mišljenje o tome u smislu da tu predsednikovu odluku koja je da će Bog, hvala Bogu, ispravna i postoji, da je podrže tako što će ove ostale, da kažemo, segmente vlasti, i što se tiče skupštine, i što se tiče vlade, stavi na stup srama, a u stvari podrži tu predsednikovu inicijativu. Tako, da? Tako je, eto, to je plan, tako treba da bude. Tako baš i razmišljam, da. Baš tako, i naravno, Rusi po automatizmu nekom da štite interese naše i da budu veći Srbi od Srba, ne treba da naravno budu. Naravno da ne treba. Ali, definitivno, mi moramo sami da znamo šta hoćemo. Ali znači, moramo da shvatimo, Dule, da sad u ovoj trenutno geopolitičkoj situaciji Zapad od nas očekuje, odnosno od izdajničke vlade u Srbiji, kolaboracionističke, očekuje da ona praktično uvede Rusiji sankcije. I sada, pazite, u jednoj situaciji gde je vlada primorana da prema Rusiji u stvari uradi sankcije, a s druge strane da je moli da zaustavi ovu inicijativu. Tu je jedini, sada eto, ko je mogao u jednom momentu da spasi situaciju, bio je taj predsednik. I naravno, nama ne treba jedna vlast koja će da nam, koja je ucenjena ili već funkcioniše na način na koji funkcioniše, koja će stalno da nam remeti te odnose sa Rusima. Mi moramo na Ruse da računamo kao na stratešku priču trajnog karaktera. Da me razumete? Razumem. Da se ne nalazimo u situaciji da možemo zbog jedne male odluke na koju smo primorani da strepimo da će Rusi izaći nam u susret sa sledećom političkom odlukom. Rusi su naša braća, tradicionalno politički saveznici i nema šta tu da se priča o toj priči, na tu stranu i na tu temu. Sve ostalo nas ne zanima. Ako smo mi pošteni prema njima, nema razloga da očekujemo da oni budu nepošteni prema nama. Apsolutno, znači, pa dobro, ali onda zaista se nekako mora staviti do znanja ovoj vlasti našoj. Vlast zna otprilike raspoloženje naroda. Upravo to, znači vlast, što se tiče zakonodavne vlasti, to je skupštine, što se tiče vlade, izvršne vlasti, treba staviti na stup srama po ovoj temi, po temi rezolucije. A podržati predsjednika koji je najavio da će zahtevati od Rusije da, da u ovoj sada situaciji predsjednik zaslužuje svaku moguću podršku. Tako je.
Da, tako je situacija. A mi nikako više sa Rusima ne smemo sporadično od slučaja... Naravno, ne smemo. Definitivno, to je jedna strategija i dugoročno srpsko opredeljenje. Svako drugo opredeljenje je suicidno. Mislim, Srbi nestaju, budu li se... Ja ne razumijem kako uopšte ovaj naš politički establishment ili vrh, kako on uopšte sad razmišlja o jednoj Evropskoj uniji, odnosno o jednoj Engleskoj, jednoj Americi, s kojom planira da uđe u saradnju kroz NATO pakt ili kroz Evropsku uniju. Kako može da razmišlja o njima pozitivno ako su oni sad pokušali da izdejstvuju jednu ovakvu rezoluciju u Savetu bezbednosti, odnosno Ujedinjenim nacijama? Pa to je katastrofa. Znači, oni nas očito definitivno mrze. Očito i definitivno nas omalovažavaju. Očito i definitivno naši interesi su za njih nebitni. Očigledno je da žele da nas porobe, da dominiraju nama i da nas pretvore u roblje. Znači, ne razumem kako ideš neprijatelju u zagrlje, gde, šta, ne shvatam ja to. Ideš nekome i grliš ga da te on izbode nožem, ne razumem uopšte. To je možda razumljivo i možda objašnjivo prostim stvarima. Mislim, Bora Mirković i Dušan Simović su uradili ono 41. 27. marta za male pare. Da. Iznos je bio, ne znam, oko 100.000 funti, 200.000, dakle nije se radilo uopšte u velikom novcu da, ne znam, bude bolje grob nego rob. Da, da uvedu u Srbiju, da. Jeste, znači to radilo se o malo, znači nema tu nikakve druge čarolije, nema tu neke strategije i visoke politike i, ne znam, vizije. Da, misliš da je sve lova. Radi se o najobičnijoj prostituciji, o najobičnijoj prodaji, o novcu se radi, o kojim sumama se radi, naravno, ne znam, ali gledamo posledice. Samo se radi o tome, ne radi se ni o čemu više. Dakle, najobičnija prodaja. Da. Dakle, izdaja za novac, ništa drugo, nema toga. Da, pa dobro, savremena politička misla u Srbiji je izdaj sve za pare. Izdaja, da moment, znači, u ovoj situaciji se o tome radi. Da. Toma ima šansu da se vrati u Srbe. Dobro. Ima, definitivno ima podršku, evo, moju podršku ima i pretpostavljam celokupnog srpskog naroda. Mislim. A naravno, barem svako. 95% srpskog naroda stoji za toga. Pitanje opstanka je veza sa Rusijom. Naravno. A ovi genocidni narodi, među kojima je na vrhu ta Engleska, mislim, šta mene briga njen, bilo kakav stav, ne interesuje. Moja majka u Smederevu jedva živa, ostala kad su Englezi bombardovali Smederevu u Drugom svjetskom ratu. Ma nema šta nisu radili. Poradali su Pašino brdo u Beogradu. Treće, četvrte, pa na ovamo, da. A jeste, mislim, šta mene briga, srpski narod na to, za to ne... Ali je interesantna ta naša tišina, mislim, taj, kako da kažem, svašta se dešava, narod ćuti. Narod ne, po ovom pitanju, jer veza sa Rusima i ovaj otpor Englezima i Amerikancima mora da bude glasan. Naravno. E, to je to. Znači, moramo glasni da bude. Važi. E, tako, hvala. Hvala, Dule, živjeli, da. Naravno, narode. Vedrane, veza, da. Tu je Vedran, malo se igra, dobro. Dete je on još, šta da radimo, da. Naravno, ovaj... Naravno, ne smemo da idemo u zagrljaj dželatu, ne smemo da idemo pruženom rukom onome ko nas je toliko puta ubio, koji je toliko puta nas osakatio, koji nas je toliko toga lišio. I opet će to da uradi. Oni su ljudi takvi. Oni uzimaju sve i ostatak. Oni nemaju duše. Oni ne razmišljaju kao mi. Oni razmišljaju sasvim drugačije. Oni nemaju morala, oni nemaju časti, nisu opterećeni, odnosno nisu u granicama koje ovečuje vera i koja ovečuje Bog i koju ovečuje duša. Oni funkcionišu van toga. Oni funkcionišu samo u okviru materije, suštih interesa, suvih interesa i tako žive otkad postoje. Slušao sam na telefonu. Halo, dobar dan. Živo. Halo. Te čujemo? Čujemo. Pa to. Pa to, da. Goran iz Vrnjačke banje ovde. Evo, gde si, Gorane? Evo. Juče umro Đuza Stojković. Jeste, sinoć, da. E, vidiš, više mi žao njega nego da celo ostrvo potone ovo. Britansku. Verujem. Da, ma verujem. Cijelo ostrvo da potone. To su jedne naduvene, prepotecne pederčine koje su od jedne obične engleske trave zapravile neki zaštitni znak
gde je jedan naš najbolji, čekaj da otvorim vrata, lebat. Da. Čovjek drugar došao jedan tamo. Gde naš najbolji student tamo jedan u Engleskoj, pa je dobio dozvolu da gazi englesku travu. Da. Vidu u slamenom šeširu. Ma vidio se, da. Velika stvar. I oni njihovi veslači u krug. Da. Šta sam teo ti kažem? Sad me prekinu ovaj što došao. Pa ništa, aj ti završi sa njima. Pa nema, ta, nema on sad došao, ima da sedi, nema tu... Znaš šta se radi ovde u vezi ovo, kako se zove? Rezolucije. Rezolucije, edemo. Vrsta pritiska političkog pretpostavlja. Sutra dan to ima da se uči, deca ima da uči da smo mi genocidan narod. Da. Mi, pazi, sutra dan kad krenemo da vratimo Kosovo, opet će da bude eto genocidan narod, vidjet da osvaja svoju teritoriju. I to ima da se širi i širi. Ovo što radi Toma sad, kad bi se okrenuo i ovaj šizofreničar, da i on okrene priču. Stvarno, opraštamo ti, ajde. Opraštamo ti, ispravi se i radi, ali teško. Ja to... Ne može on da se ispravi. Ne može, on je čipovan i od toga da, nema ništa. Ajde Toma da vidimo šta će on da uradi, inače ovaj ne može. Što se tiče skupštine, tu dižemo ruke, od toga nema ništa. Teo sam još nešto, ali sad da ne razglabamo, imam gosti. Dobro. Ajde. Ajde, živeo ti meni, hvala ti, javi se opet, javi se uvek, tako. Da. Naravno, ovaj... Srpski narode, moraš da izneseš svoj stav, da bi taj stav prepoznala vlast, da bi te prihvatila kao relevantnu silu s kojom mora da računa i da u tvoje ime podnese zahtev Rusima da u Savetu bezbednosti, odnosno u Savetu Ujedinjenih nacija, stave veto na tu jednu sramnu odluku. Ja bih samo molio Vedrana da mi da mog prijatelja Savu na Skype-u, da vidimo šta nam je Sava našao. Savo! E, druže. Gde si, Savo? Evo, tu sam. Je li bre, jesmo mi to postali naivni i blesavi? Pa tako vidim ja, nešto mi se čini, da. Pa čekaj bre, druže moj, ovaj, to sa Tomom Nikolić. Da. Pa šta je njegova dužnost nego da bude predsednik? Pa na, ne, sad treba ga čekaj, nagraditi posebno za to. Čekaj, šta sad ovaj, on, ako da tamo, ako zamoli Ruse, šta trebamo, pravimo spomenik? Pa nije, treba da ga izaberemo ponovo za predsjednika. Pa nemoj, kako da ne? Pa šta je radio do sada, ovo što... Ali ja volim ove slušalce koji kažu, sad kad bi se ovaj šizofreničar preokrenuo, ja bi mu sve oprostio. Ma čekaj bre, da završim misa Tomo. Slušam i Duleta, ima, kaže, njegovu punu podršku. Da, da. Pa Dule bre, pametan čovjek, ne znam šta mu je. Pa dobro, to je ono... Pa slušaj bre, on gleda godinama ovo, od kad su na vlasti, šta ovaj radi po Briselu i kako... Treba je bre da ga uvede u špajz neki bre i da mu nalupa šamare bre i da mu kaže, bre, slušaj čoveče, bre, majmune. On, sad će ja njega da podržavam. Šta bre podržavam, iste su obojica bre. Ma da. Pa nema misli, nemoj pazi, da smo Toma ga je, Toma ga je tuko još dok su bili u radikalima, ono, lupao mu šamare i ovaj... To, čudi me da sad nikad nije našao za shodno da ga uvede u neki špajz i da mu zavrne uši i da mu kaže, alo bre, dečko, spusti se malo. Ja stvarno ne razumem, hoćemo opet da legnemo na rudu što se tiče, ovaj, i koji zna da li se nisu i dogovorili, ja sam good guy, a ti si bad guy. Da, ajde, ti sad cepaj ova... I posle mi opet ko ovce blejimo na njih dvojicu, jel? Da. Ne dolazi obzir, isti su bre, čovjek. Isti, naravno. To nema šanse. One što će sada zamoli Ruse, jel, ako ih bude uopšte zamolio. Da. E, prema tome, nemoj da smo naivni, postih bre, to treba obarati, to treba poslati bre. Ovaj narod, po meni... Na dugogodišnje robije jednog da, i drugog da, bre. Da, po meni ovaj narod mora da preuzme odgovornost na sebe i ovaj narod treba da ovaj, taj zahtev, odnosno pokrene možda i peticiju ili neki zahtev prema nema. Rusiji. Da. Da to Rusija uradi ovaj, za potrebe pomoći ovom narodu, a ne vlasti, ne klici koja je na vlasti, jer je ona izdajnička, jer je ona kolaboracionistička. Ja gledam ovog šizofrenika juče, kako je bio, gde je bilo u Norveškoj, samo što ga nisu, mislim, ono, nosili na rukama, ma nemoj. Koga bre lažeš više, bre, ti normalan. Koga nosio bre na rukama? Pa, bo,
A evo danas pročitam vest, kaže, dogovorili se u Briselu da Srbija preda katastre Kosova ovim Šiptarima. Da. Pa znaš šta to znači, druže? Pa predaje imovinske knjiga, da. E, znaš li šta to znači? To znači da više nijedna stopa, kad oni sve to izmenje, neće biti srpska. Da. Sve će biti šiptarsko. A sad je većina srpska zemlja. Da, naravno. Zumeš? Da, naravno. I sad i taj ćuti, taj isti Toma ćuti na to, a mi ćemo da ga slavimo što će on sad ono što mora da radi kao predsednik i po ustavu da štiti bre ovu zemlju. Ova rezolucija može da bude jedan, da kažemo, ćorak veliki koji u stvari treba da okrene pažnju na jednu drugu stranu, a da se vama umeđu vremenu izdešavaju sve one izdaje koje treba se izdešavaju, a to su ti pregovori u Briselu između Kosova i Srbije. To je ta cela priča oko, da kažemo, satiranja Republike Srpske. Jer, pazi, svi ugovori, i Kumanovski, i Dejtonski, i svi ostali su promenjeni. Pazi, čak jedna rezolucija Ujedinjenih nacija je totalno izmenjena u svom sadržaju, nije primenjena na terenu, da. Znaš šta, ovde jedino, ako to uradi Dodik, pa to bude išlo sve u paketu, razumeš? Da. Ovi bre, ja ovima ništa ne verujem, ovo su bre bitange, bre, preispanje. Naravno da su bitange. Plaćenici i špijuni, bre. Naravno da su bitange, naravno da su izdajnici, naravno da su sve najgore. Ali, ovaj narod mora da shvati tu izdaju i veličinu te izdaje, eto u ovom momentu po pitanju te rezolucije. Znaš šta, meni nije jasno. Ovaj narod nema granični kamen i onda se kaže dotle može, posle toga ne može po cenu da nas više nema. Da. Mi nemamo taj granični kamen, mi nemamo tu granicu, razumeš? Mi smo ti ko ovce u toru. Pa dobro, da. Sedimo, ćutimo, blejimo, razumeš, onaj dođe ispriča nam priču, a nama lepo, znaš, onda još više bleje, pa još ako malo zasoli, super je. A ko to, ko je? Mislim, dokle? Ma ne znam, više, Savo, ja se borim, evo, pokušavam. Evo, danas je jubilarnih 3 meseca reciklaže. Da, i eto. Da ti kažem, druže. Ništa, šta da mi kažeš? Borba prestoji. Naravno, da. Ajde, čuvaj se tamo. Ajde, živeo, vrati moj. Bravo, prijatno. Da. Idemo na jednu pauzicu. Telefon, važi. Halo? Halo? Halo, telefon. Javit će se opet. Da. Jel idemo? Idemo na pauzu. Čujemo se za par minuta. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. I evo, dragi slušalci, dragi prijatelji, dragi snagaši, draga Srbadio širom sveta, ulazimo u treći deo današnje emisije Reciklaža aktuelnih vesti. Tema je sramotna rezolucija o genocidu u Srebrenici i kao što uvek kažem u trećoj rundi, ajde da nokutiramo ovu temu do kraja. Znači, slušao sam na telefonu. Dobar dan, Slobodan iz Čačka. Drago mi je se čujemo po treći put. Pa ja bih rekao da ova rezolucija neće proći svakako u Savetu bezbednosti jer je nemoguća. Nema nikakvog osnova, drugo, Rusija i Kina neće dopustiti uopšte da se o tome govori. Možda će biti nekakve diskusije, ali rezolucija neće biti usvojena. Međutim, cilj ove rezolucije je da se napravi jedan, u stvari da se Srbiji pljune u lice. Pritisak, da. Jednostavno se pljune u lice, da nas ponize, da kažu da nas uopšte ne cene, ni kao ono što kažu crno ispod nokta, ali to ne treba nas da brine. Mi nemamo razloga uopšte da razmišljamo na njihov način. Zapadni svet, to je svet bez duše i bez bogobojažljivosti. Znači, oni rade sve što je korisno za njih, bez obzira, oni se ne osjećaju, njima nije žao čak ni njihove dece koja stradaju tamo po ratištima i tako dalje. Da. Njima je kapital važan. Oni nemaju taj duh, tu dušu koju ima slovenski narod, srpski i tako dalje. Tako da, što kaže jedan slušalac, oni nisu ni prošli pored onoga što mi imamo,
čime smo mi obogaćeni tom kulturom, tom verom, tom toplinom duše, tom ljudskošću na Naravno. Neki način. Kad pogledate zapadnog čoveka, kada razgovarate sa njime i kad ga gledate u oči, vi u stvari vidite u najvećem broju slučajeva, ako je to čisti zapadni čovjek, znači nije neki mešanac, nije mu otac Balkanac i tako dalje, već je pravi Nemac. Vidite zver u stvari. Vidite da. Čovjeka s hladnog pogleda u kojima ništa ne možete da pročitati. Praznog. Prazno, znači bezdušni i tako dalje. Pa pogledajte samo ta nepočinstva koje oni čine. Pa pazite, oni će sad pedofiliju dovedu kao, to neće biti krivično delo, to će biti nešto uobičajeno i dopušteno. Da, ali krivično delo će biti ako kažete da nije bilo genocida u Srebrenici. Zamislite tu glupost. Pa, ja kažem, ne treba se osvrtati na to, ja sam za kontramere. Ja bih, kada bi bila nekakva vlada patriotska, prava vlada ili vlada bilo koje zemlje na svetu, onda bi se oduprla. Recimo da su tako nešto namestili nekakvu takvu brljotinu bilo kojoj, recimo Albaniji ili Grčkoj ili Turskoj ili bilo kojoj, tu bi bila velika prašina. Znači oni bi potrebili sva politička sredstva da se od toga brane. Mada Turci ne mogu da se odbrane, oni su izvršili isto genocid nad Jermenima, ali to je dokazana stvar. Da. Znači to oni ne bi mogli, što kažu, da se koprcaju. Da. Znači, mi treba da naša patriotska, jednog dana, ako Bog da, bit će valjda skoro, patriotska vlada treba donese rezoluciju o svim zločinima Engleza. Da. Taksativno napravljeno, znači od postanja te imperije. Znate kolika bi ta rezolucija trebala da bude? Pa nije bitno, ali da ta rezolucija... Oni imaju toliko zločina na svojoj savesti da to da. Jednostavno... Pa evo, ja sam više puta govorio, neki mi zameraju što se ponavljam. Oni su uzimali aboriđinima devojčice pod izgovorom, tovarili ih na one jedriljake, pod izgovorom da će one služiti kod bogatih Engleza. Da. Međutim, oni nikada nisu stigli u Englesku. Naravno. Oni su uzimali devojčice, mladići nisu imali s kime da se žene, i služili su kao fizička radna snaga. Naravno. I tako su aboriđini nestali. Znači nisu oni nestali što su oni hteli. Nego razdvojili ženske od muških, da. To je, znači to da. Je to englesko kastvo. Tako je. Postoji jedan dokument koji je jedan američki agent pustio u javnost po kome su Englezi i danas danji vrše ta rituala ubistva dece. Ja ne znam, zaista ne mogu da zamisli kako se to, mislim, nisam toliko maštovit. Ali ovaj ritual ubistva dece... Ne, niste maštoviti, nego niste toliko bolesni. Ne, toliko nisam bolestan da bih mogao da zamislim ta ritualna ubistva dece. Mislim, ali to postoji. Naravno da postoji. Meni čovjek zamera, jedan slušalac, kao šta ja pričam to kao jedu Englezi decu za doručak. Mislim, to je u stvari to. Možda oni jedu decu. Da. Pa zar nismo imali na vestima da negde po Evropi, tamo Briselu, Londonu, gde već... da su pravili hamburgere sa okusom ljudskog mesa. Da. Šta je to nego priprema za ljudožderstvo? Da. U ostalom, ljudožderstva je bilo poznata afera iz 19. veka gde su u sred Beča postala jedna mesara u kojoj su se proizvodile specijalne kobasice za dvorove evropske. Da. Koje su izrađivane od ljudskog mesa. Znači, hvatali su nekakve skitnice koje su ulazile u njihove radnje i te, što kažu, mrače ulice, ispanglaju ih i od njih prave kobasice. Tako da su evropski dvorovi se u stvari hranili ljudskim mesom još u 19. veku. Da. Prema tome, ako pogledamo na zapad i ako se osvrnemo na istoriju tog zapada, mi ništa drugo nismo dobili nego samo tugu, boleščine, mučenja, pljačke i sva nepočinstva koja smo mogli zamisliti. Naravno. Zar nam to nije dovoljna opomena? Oni su takvi i mi možemo da sarađujemo sa njima. Ma nema saradnje sa njima, verujte mi. Na ekonomskom planu. Verujte mi, ni na ekonomskom planu. Oni su takvi. Oni će vam uzeti sve i ostatak. Znam, ali ja samo ne... Oni samo sa tom pretpostavkom i polaze. Oni, znači, da. Mi ne polazimo u druženje ili u saradnju sa nekim sa zadnjom namerom. Da, ali A oni upravo proračunato sa zadnjom namerom ulaze u sve što rade. Ali ja sam mislio da, recimo, mi ako imamo 100% našeg interesa da, recimo, kupimo neku tehnologiju na zapadu, zašto bežati od toga? Tehnologije, pa možemo tehnologije... to da kupimo od Nemaca, možemo da kupimo od Španaca, da, ne moramo da kupimo od Engleza. U principu sam hteo da kažem,
da ova izdajnička vlast od 2000. godine pa ovamo, znači sve je jedna do druge izdajnička i kako koja dolazi sve je gora i gora, oni u stvari rade protiv srpskog naroda, a u interesu zapadnog sveta. A taj zapadni svet u stvari ima jedan jedini cilj da isprazni ovaj prostor. Naravno. I to se trenutno i događa. Evo, čitave porodice sa malom decom... Upravo to. Srbija je imala, u stvari gledano, starosno, Evropa je tako sva puna starih naroda, s obzirom na natalitet i mortalitet. Srbija je tu malte ne prednjačila. I da. Sada, pražnjenjem ove omladine, odlaskom ovih 40.000 ljudi iz Srbije, mi ljudi nismo uopšte svesni koliko mi gubimo u tom potencijalu prirodnog priraštaja budućih generacija. Da, mi ćemo geometrijskom progresijom da padamo, ne prosto. Tako je, a samim time se otvara ona projekcija i plan i ideja projekta Velike Albanije, odnosno Velike Hrvatske. Da, ja sam već o tome govorio, da je cilj Zapada da ovaj prostor bude potpuno ispražen, da se tu... puste brze pruge, brzi autoputevi, vazdušni koridori, vodeni koridori i tako dalje, ko zna šta, a da tu stvari nema nikoga. Zadovoljavaju svoje ekonomske i tržišne potrebe, a na štetu jednog naroda, odnosno na uništenju jednog naroda. Da. Apsolutno, znači mi moramo razmišljati na takav način i moja teza je dugogodišnja, možda desetine godina, da mi biološki ne možemo da opstanemo bez Rusije. Mi moramo da se ujedinimo. Ne da se da sklopimo savez, nego da se ujedinimo sa Rusijom. Naravno. Pa ako ne daj Bože, jednoga dana nas nestane, da to naslede naša braća po krvi, znači jer Srbi i Rusi su potpuno isti narod, znači da. Potpuno bez ikakve razlike. Mi smo se možda malo više mešali sa Grcima i sa starosedevcima i šta ja znam s kime već, ali ruska deca uče da su Rusi došli sa Balkana i Srbije. Znači, da. U njihovim školama se tako uči da je ruski jezik u stvari srpski jezik. I sve tako, znači, što se od nas uporno krije i gore smo mi nekakvi razbojnici koji smo došli iza Karpata, ne kažu tačno iz koje vrtače i rupe, ali došli smo iza Karpata pa su ovde svi stari osim nas. Pa nas treba proterati tamo i vratiti. Međutim, niko ne govori da su Srbi oduvek tu. Znači, da. Prvi, najstariji narod, što je naučno nije problem danas dokazati. Da. Pa prema tome vratit ću se na ovo. Mi ne možemo da se branimo na ovakav nemoš način. Mi moramo, znači, tuk, što kažu, tuk na utuk, da naša buduća patriotska, ako Bog da, bit će uskoro, znači, rezolucija o nemačkim zločinima, pa za rezolucija o italijanskim zločinima, pa o francuskim, pa o britanskim. Ali sve mi to možemo kad se oslobodimo. Naravno, prvo moramo ovu kugu da skinemo sa vrata i da pozovemo naše mlade i pametne ljude da nam pomognu, koji su otišli tamo, što kažu, eto, nevoljnici, i oni i njihovi roditelji koji su ostali sami, stari i nezaštićeni, da se vrate, da nam pomognu da ovu kugu konačno skinemo sa grbače. Naravno. Da ih oteramo u zatvore, jer oni sebe pompezno nazivaju političarima. U stvari su jedni ogoljeni razbojnici. Njihova administracija, pazite, njihova ta država, javna uprava, ona šikanira narod i sve snage. Naravno. I možete li vi šta, recimo, protiv, evo, recimo, pomenuću PIO fond, ako vam na pakosti. Možete li vi da se izborite? Ne možete. Ne možete, da. Znači, oni mogu, recimo, čoveku koji je podnio zahtjev za penzionisanje 3 godine da izda rješenje. On može da cvili, kuka, moli, zapomaže, toga nema ništa. Znači, nema adrese koja njih može da natera. Da. Bilo koja ustanova, državna, javna uprava i tako da, to su mali bogovi. To su ljudi nedodirljivi. Naravno. Šta će nama oni? Nama ne trebaju takvi ljudi. Naravno, to je jedna uprava jednog koncentracionog logora koji se zove Srbija. Tako je, mi smo porobljeni, ja sam to govorio, neki se ljute. Nas su 44. na 45. pokorile krajiške brigade i one vladaju ovde. Sad njihovi potomci vladaju, ali na kakav način? Na takav način što njih ne interesuje, oni nemaju osjećaja za Srbiju i srpski narod. Oni ovo smatraju plenom. I tako se i ponašaju. Da. Znači, gde god ima šta da se uzme, oni uzimaju. Dižu poreze, dižu takse. Znači, samo gledaju da ćup bude pun
da bi oni mogli iz njega sebi džepove da napune. Naravno, dižu poreze i dižu takse i otimaju... Da bi platili tu nezasitu aždaju, te skakarce, te glodare. Tako ja ne je. Znam više kako da ih nazovem. Ja više imam razumevanja za pacove. Ja pacov je inteligentno stvorenje koje je veoma, veoma porodično. I ono svom, se stara o svojom pacovskom leglu i uzima ono što njemu treba. Da. A ovi glodari, ovi trutovi, oni uzimaju i ono što im ne treba. Naravno. Samo da ne bude, da ne padne u ruke gladnoga naroda, da se slučajno narod ne prejede. Zato što su bahati, zato što su oholi, zato što su neverni. I niko ih ne udara po prstima. I naravno. Evo sad osvrnuću se na sudsku vlast. Ta sudska vlast u stvari ne vredi ništa. Ja sam jedne prilike rekao i uporedio, kada bi neko došao da pogleda u moj svinjac. Znači, on bi mogao da kaže, e, u ovom svincu je mnogo, mnogo već, desetina puta veći red nego u sudu, bilo kome. Pričali smo vi i ja o tom vašem svincu kad smo se upoznali u ovoj emisiji. Tako, ja se toga, mislim, ja se izvinjam svinjama, zaista. Da. To su jedna draga stvorenja, pogotovo onako malena kad su do 5 kilograma prave igračke. Toliko znaju da prave red u svom leglu, da zaista to je neverovatno. Znači, sud nas ne može da zaštiti. Mi jedino moramo da se čuvamo, da slučajno ne pipnemo kap, odnosno kvaku na sudu. Znači, ni po kom osnovu, jer tamo pravde nema. Naravno, da. Pravde nema za nas, obične. Oni nas zovu običnim ljudima zato što nismo lopuže. Zato što se znojimo od rana. Ne, mi smo gubitnici tranzicije. Da, mi što nemamo vremena uveče da operemo noge, da. Koliko smo umorni i polomljeni od rada, oni nas nazivaju običnim ljudima, da. Mi koji mirno spavamo. Da. A oni koji kradu i levom i desno. Da. I koji su zaposlili sve svoje rođake, što kaže one direktne i bočne, i koji nas bukvalno ogledaše do gole kosti, oni sebe nazivaju političarima. Da. Pazite, zanimanje političar. Da. Za njih je ne biti političar isto kao umreti. Da. Možda i gore čak. Oni se toliko jadni batrgaju da ostanu politici, da im je sve jedno, nije važna politička opcija, nije važno uverenje. Bitno je samo da se ima potrebe. Sama ideja o vašoj potrebi da vladate drugim ljudima svrstava vas u najniži nivo svesti. Ne bih zamerio jednoj vlasti, recimo, koja bi koja bila razvija odgovornost, jesni, to da. Koja ima odgovornost, koja prije svega mora bude patriotska. Ali naravno, ova vlast nema odgovornost, ova vlast ima samo vlast. Ona ima prezir. Tako ona je. Prezir i mržnju prema narodu, prema srpskom narodu. A zašto? To je to iz razloga jer je nesposobna da iskaže odgovornost, razumete? Da. A narod je dopustio. A narod je dopustio, narod je izbacio iz svoje svesti, iz svog znanja, iz svog uma, da su to zaposlenici naroda, da je budžet novac narodni, da su oni plaćeni da obavljaju svoj posao i da za neobavljanje svog posla treba da lete, treba da budu suđeni, treba da budu kažnjeni. Narod je to smakao sa uma. Ja kad imam tako neki fajt sa tim ili što kažu sukob sa tom administracijom, ja se derem na njih. Ja sam jedne prilike u jednu ustanovu ušao i rekao, dobro ljudi, bio je direktor prisutan, jesam li ja promašio ulaz, jesam ja ušao u ludnicu ili upravo prihoda? Da, ali recite mi ako sam u ludnici da izađem da ne, i ako sam upravo prihoda da mi rešite to. Znači imam pravo da mi u roku, znači zakonskom, izdate takav i takav dokument. Da. Znači da li sam ja u ludnici? Da. Jer to se oni se u stvari ponašaju kao da su u ludnici. A i u ludnici ima red, da vam kažem. Naravno, pa oni u ludnici ima red, oni su ljudi po terapijom. Ovi nisu po terapijom, pa im se dešava da rade svašta. Tako da ponekad to pomaže, ali ponekad i odmaže, onda se oni uskopiste pa još gore. Onda neće da vam izdaju taj dokument iako mogu. Da, ali da je sledeći građanin ušao pa ponašao se kao i vi, oni bi već morali da menjaju stvari. Međutim, kod nas je problem što mi nemamo tu, da kažemo, vrstu trajanja u smislu zahteva ljudi da se promene administracija, da se promeni, da radi konačno svoj posao. Oni nemaju strah. Meni kaže, službenica zaposlena kaže, ako vam se ne sviđa moj rad, idite kod šefa.
Da. Kaže, znači, znači vi uopšte se ne štricate o šefa, kaže, nimalo. Da, zato što ona... Pa znači, dobila posao preko veze, preko političke veze, ko, znači, ne može Bog otac ništa, jedino ako je zgazi tramvaj ili, ne daj Bože, autobus, znači, može da izgubi radno mesto, a ako izgubi radno mesto, onda će dobiti takvu otpremninu od koje će moći živi do kraja života. Da. A kad radnik, jedan običan, što oni kažu, nas, običan radnik, izgubi posao, on nema ništa. Znači ništa, on može samo da ide da pasi. Ma kad naš domaći radnik, običan čovjek, izgubi posao i kad dobije radnu knjižicu da izgubio posao, on vidi da mu fali 5, 6, 7, 8 godina radnog staža. Da. Eto, to vidi. A oni kad odlaze sa svojih funkcija, dobijaju za narednih 6 mjeseci svoje plate i naravno dobijaju plaćene sve radne odnose, obaveze, socijalno penzijalno. Evo, ja sam pošao od rezolucije od koje, nadam se, naravno neće biti ništa, ali kažem, to je jedan šamar ovoj truleži od vlasti, a došao sam, u stvari poentirao sam time kakva nam je vlast. Vlast nam je nikakva, znači oni, njima je preči interes Nemačke i toliko su zagledaju, toliko su zaljubljeni u Nemce. Pa evo, sad će doći ovaj gospođa. A Vučiću su dva puta Nemci spalili kuću tamo u Grahu. Ono izgleda, sad više nema kuće, sad nema šta da mu spaljuju i on ih opet voli. On to priča, njemu ne treba ništa verovati, može sve što on kaže treba uzeti sa rezervom. Da. On kaže da su njegovi svi poubijani, da mu je otac preživio zahvaljujući tome što ga je majka u stomaku prenela u Srbiju. Međutim, u spisku, u Jasenovcu, u spisku ubijenih ne postoje Vučići. Prema tome, sve to treba držati. Relativno je, ne treba, naravno, ne treba verovati, to možda bude samo trik. I Vuk Drašković je bio veliki Srbin i znate već šta se sve izdešavalo posle toga. Da. Evo ga sada peni na sva usta. Pazi, čovjek priča o podizanju spomenika sarajevskim ili srebreničkim žrtvama pred Skupštinom u Srbiji. Ma, mislim, čovjek je... On je totalni bolesnik. On je sebe zaštitio od Haga, jer njegov Giška je baš bio krimos. On je tamo po Hrvatskoj pljačkao i Srbe i Hrvate. Tako da, na osnovu Giškinih dela, on je mogao da glavi tamo gde je Radovan Karadžić, sada na pravdi Boga. Znači, koji je čovjek ništa nije... Znači, on je se samo branio. Naravno. Ali Srbima nije dopušteno da se brane. Znači, nikada niko neće biti osuđen što je ubio Srbe. Nikada niko niti će, niti je. Znači, Srbe je dopušteno ubijati, to je poruka te engleske rezolucije. Znači, ubijajte Srbe, koljite, nabijajte na kolac. Tako je. I ne samo to. Pustate ih, pljačkajte ih, gazite ih, prštite ih, uništavajte ih, ne bojte se ništa. Uvek ćete biti oslobođeni svake odgovornosti. Srbi, kad bi ova rezolucija, ne daj Bože, prošla, Srbija ne bi mogla da ima veću formaciju naoruženih ljudi od jednog lovačkog društva. Mi verujete vi to? Pa ja to znam, ali kažem, nema... Ali onda ljudi, ako bi se nama, Srbima, oduzelo pravo na svoj suverenitet, odnosno na svoje samopostojanje, odnosno na svoju odbranu, naravno, kroz te projekte Velike Albanije i Velike Hrvatske i muslimanske države na Balkanu, Srbi bi izgubili još 2/3 svoje teritorije. Neće to da se desi nikada, zato što rezolucija neće proći. Daj Bože, naravno. Neće biti Velike Albanije. Znači, u perspektivi, ja to neću dočekati, vjerovatno, mislim, možda i hoću, otkud znam, ne znam koliko će ta istorija brzo da se zarotira, ali u perspektivi ni Albanije neće biti. Jer Albanija je stvorena na protivpravan način oduzimanja teritorije od Srbije. Naravno, veštački. Kao što je Makedonija, tako je. Znači, ona nema osnov da postoji. Naravno. Nema osnov, pravni osnov. Jer to je neka država koja je 1912. otkinuta od Srbije. Jasno, ali međunarodno pravo je totalno promenjeno, poremećeno, destabilizovano. A međunarodno pravo će poštovati pravo sile. Naravno, dominirat će Rusija. Onog momenta kad Rusija bude imala te mogućnosti. Absolutno. Znači, mi ćemo, srpska država, neka patriotska, će doneti rezoluciju o brisanju Makedonije, Albanije, šta ja znam, tih država koje su otkinute od Srbije. Kakva je Hrvatska? Hrvatska je genocidna tvorevina. Naravno. Ona nikada nije imala vlast nad Dubrovnikom. Znači, nije se znalo
početkom 19. veka nijednog Hrvata nije bilo u Dubrovniku. Naravno, kad pogledate mapu Hrvatske, apsolutno odmah vam je jasno da je to jedna veštačka tvorevina, jer granice takve jedne države nemoguće je da postoje. To je krpež, to je uzeto od ovoga malo, od onoga malo, mi jadni Srbi uzesmo. Ali jedna država koja ima ona dva zuba, jedan se zariva duboko dole uz Jadransku obalu, a drugi se zariva vamo u Slavoniju i Baranju, to je nenormalna i neprirodna pozicija. Pazi, gospodine Šole, da jednostavno ću reći, Hrvatska ne može da opstane, zato što je ona stvorena na krvi i kostima dece, male dece. Naravno. Znači, nemoguće, onaj koji u Boga ne veruje, on možda poverit će postaviti. Naravno, da. Ali ko veruje u Boga, on zna da to neće da bude. Naravno. I sad kako će ona nestati? Nestaće tako što će svako uzeti svoje, Italijani, Istru i Severnu Dalmaciju, da. Srbi, Južni Jadran, i ostalo, Slavoniju ćemo podeliti sa Mađarima i zdravo doviđenja. Znači, Baranja nikad nije bila njihova, nego srpska. Tako je. Prema tome, šta će ostati? Oni će tu da se smucaju, žive malo ovde, malo onde, ali neće imati državu. Ko će njima da brani, jesu izješavaju kao Hrvati? Ali u trenutnoj konstelaciji snaga Hrvatska je priznata, Hrvatska ima svoje granice koje garantuje i NATO i Evropska unija i to je to. Trenutno sve je to. Sve je to samo trenutni presek situacije. Da. Sve je to trenutni presek situacije. Politika sile je starija od bilo kakve, kakvih deklaracija, ugovora itd. itd. Da. Znači, jednostavno, kad bi nastala Albanija putem prava, međunarodnog prava, nikada, ona je nastala putem sile, pritisaka, otimanja. Da. Na tome, onako kako je oteta, tako će se i vratiti. Da. Kao što će Turska morati da vrati Carigrad, i Tursku obalu tamo koja je pripadala nekada Grčkoj, u jednoj određenoj situaciji kada Turska klone, a ona mora da klone jednog dana. Da. I onda će se reći, vi ste nama to oteli silom, mi to sad našom silom vraćamo i vi ovde nemate nikakva prava. Znači, ovo nije Turska, je Grčka. To će tako sve da se dogodi normalno, jer okupacija ne proizvodi, po međunarodno pravo, ne proizvodi dejstvo nikakvo. Da. Znači, svaka okupacija je bezvredna. Ona je samo privremeno stanje dok se... Rezultat privremene sile i snage, je, da. Tako je. Tako da svako može da kaže, uzme olovku i nacrta, ovo su bile moje granice, ovo mi je oteto. Mi nećemo ništa novo, samo carstvo Dušanovo. Samo carstvo Dušanovo. E, pozdravljam te, Šole, važi, da se čujemo. Važi, živjeli. Veoma lepo vodiš emisiju i sviđa mi se svaki komentar. Hvala, živjeli. Eto, ljudi, završili smo još jednu reciklažu, jubilarnu, na 3 mjeseca danas, kako smo krenuli sa tom emisijom. Ja sam sa vama zadovoljan, naravno, navikao sam na vas, volim vas, dragi ste mi. I naravno, prvo ste dobri sagovornici, drago mi je da mogu sa vama, ostavljate veliki utisak na mene, da vam kažem iskreno, razmišljam, naravno, posle ovih emisija o svemu što pričamo, naravno, donosim svoje zaključke i sudove i, naravno, pojavljam se u tim emisijama noseći elemente od svakog od vas, tako ko je imao šta pametno, a mnogo vas ima dobre i pametne komentare. I tako idemo dalje. Tako uzdižete vi mene, a podižem ja vas i uzajamno tražimo rešenje. Tražimo rešenje za ovu našu Srbiju, za ovu našu Srbadiju, za ovu našu budućnost, za našu prošlost, za našu sadašnjost, naravno. I evo, na kraju ove emisije, još jednom da vas pozovem. Podignite glavu gore, ljudi, živite u svojoj državi, koju su vam ostavili preci, ovo su vaše ulice, vaše institucije. Nemojte da dozvolite da ovi krpelji na vlasti, ovi izdajnici, samoživi, da vam oni kroje sudbinu. Uzmite sudbinu u svoje ruke. Još jedan veliki pozdrav od vaših Šoleta, od Tonca Vedrana. Pozdrav, živela Srbija!